Da li voliš starlete u najširem smislu te reči? Ne znam šta je to. Objasni. Dao si davno jednu dobru definiciju, ali starleta je mlada žena atraktivnog izgleda koja traži svoje mesto pod nebom u javnom životu, prvenstveno ističući svoj dobar izgled, dok ne dobije šansu da pokaže ono što ume. Mislim na mentalno. Da li je ovo prihvatljivo? Mislim da si sada jako proširio temu. Ja sam prošli put imao razglabanja po novinama zbog mog tumačenja. Koje je bilo fantastično i možda u tom trenutku zasnovano nekim situacijama. Ja sam samo preneo što je meni moj prijatelj jedan rekao, pošto ja ne znam. Jer ja nijednu starletu ne poznajem. Zašto ja ne znam šta radi starleta? Dobar dan, šta vi radite? Mi starletujemo. Mislim, kako se vrši starletovanje? Evo, dobar dan, jeste vi starleta i mi smo starleta, ajde, odstarletujte mi nešto. Onda on kada se počne da starletuje. Starletarlo u stamburu momče. Mislim, kako se vrši starletanje? Mislim, evo, kažete mi sami. Evo ovako, mogu ja sad pitati nešto? Ne možeš. Zato što si... Ne možeš, zato što si... Ispao si iz igre jer nisi umeo da kažeš reč jer te je pogled na ovu lepu ženu zbunio. Ti si zbunljive prirode, nisi čak se setio kažeš konac. A mogao si, samo si malo bolje gledao ruke ove lepe žene, a da si se manuo... Nenade, za razliku od tebe, ja Milicu isključivo u oči gledam. I to moramo priznati. Kakav crni, crveni konak. Sad si mi oči napunio suzama na tvojom neverovatnom krepošću. Ali onda ja ovako da pitam. Gledamo, sad sedimo ti ja, na primjer... Evo, Nenade, sedimo ti ja u Barceloni. I listamo novine. Ko danas može da sedi u Barceloni? I to si izmislio. Sve je na nogama. Svi stoje i svi čekaju što će desiti. A ti smisliš, mi sedimo. Sedimo u nekom parijskom lokalu i listamo novine. I sad na tom, u tim pariškim novinama, u onako uglu, lepa, zgodna žena, oskudno obučena na nekoj strani. Kako ćemo to nazvati? Šta je ta žena na toj strani golišava? Mislim... Dekoracija. Okej. Dekoracija. Pa kako to, mislim, kako se zove nešto što je lepo i ničem ne služi? Ajde. Šta ti tačno radiš sa ženom u novinama? Ja to ne razumem. Možda je to neki vaš običaj, ja to ne znam. Moj običaj, šta ne mi? Što samo kažem, listamo svi novine, uvijek imaš lepe žene u novinama. Pa šta će ti žena u novinama? Te ti uživo žena. Mislim, kako ćeš da razgovaraš sa ženom u novinama? Teško ću se ovdje izboriti, teško.